Ljudi se retko javljaju, a nema ni onih koji znaju ovaj posao, pa da sad kažemo da vi imate konkurenciju ovde u Ne, gradu. Nema, nema. retkost je zaista naći ljude koji znaju Ne. ovo da rade. Možda će nekog interesovati, možda neko želi da mu se napravi nešto od pruća. Kako mogu da dođu do vas? Kako da vam se jave? Ništa, samo telefonom ili direktno selo Berilovac i da nas nađu. Drugačije nikako. I radite, niste odbili nikoga, nema ono što ne možete da napravite. Ne. Samo sliku da pošalje, evo sad sliku preko telefona je poslala i radi dve krošnje, četiri sužavnika. Znači, samo sliku da pošalje sve što je kao što je na sliku, isto tako si uradi.